Drugi u nizu planiranih sastanaka sa građanstvom u organizaciji Gradskog odbora Srpske napredne stranke održani u mesnoj zajednici Tulbe. Građani ovog dela grada imali su priliku da iznesu svoje probleme i postave pitanja na koje su odgovarali gradonačelnik sa saradnicima i direktori javnih preduzeća ove stranke. Sređivanje ulice Otona Zupančića, problemi sa kanalizacijom, vodosnabdevanjem, ali i egzistencijalni problemi muke su koje tište građane ovog dela grada. Naša mesna zajednica se mnogo ne razlikuje od svih ostalih mesnih zajednica. To su uglavnom komunalni problemi. Gradonačelnik i svi direktori nam uvek izlaze u susret. Mislim da je ovo odličan vid, znači direktan kontakt sa građanstvom. Hteo bih da se nastavi sa ovakvom praksom i da se, ne samo da se završi na obećanja, nego da se kroz vreme, znamo da je teška situacija novčana i u opštini i u zemlji i sve to, ali ljudi trpe stvarno. Ja prvi put se srećem sa gradonačelnikom, išla sam nekoliko puta da se prijavim na razgovor, jurimo za ulicom, ja verujem tom čoveku. Mesna zajednica Tulbe najveća je u gradu i broji oko 7000 građana. Njihovi problemi tiču se uglavnom komunalne infrastrukture i oni će se rešavati planski i po zakonu, rekao je gradonačelnik. To su dugogodišnji komunalni nerešeni problemi, infrastrukturne prirode najviše, ali i ono što mene raduje da sve manji i manji broj problema što se tiče zapošljavanja, prisutni su i ti problemi, ali gledamo da u direktnom kontaktu rešimo aktuelne probleme što se tiče tih sugrađana, da zaista njihove teško finansijsku situaciju rešimo na najbolji mogući način. Što se tiče komunalne infrastrukture i mesne zajednice Tulbe, ima dosta tih problema. Direktori su upoznati sa njima, mnogi će biti u toku sledeće godine rešeni kroz komunalni program za 2019. godinu. Ovo je već drugi razgovor koji odgovorni ljudi, znači funkcioneri i rukovodioci Srpske napredne stranke koji imaju odgovornost za funkcionisanje lokalne samouprave, imaju sa građanima, sledećeg meseca će to biti nova mesna zajednica, tako da mislim da je to dobra praksa i sa tom praksom ćemo uvek raditi na tome da dođemo mi kod građana, a ne građani kod nas. Rukovodstvo Srpske napredne stranke nastavit će da obilazi mesne zajednice i organizuje sastanke sa građanima kako bi se što bolje upoznali sa njihovim problemima. Oni više neće morati da dolaze kod gradonačelnika i direktora javnih preduzeća, jer će funkcioneri dolaziti kod njih, čulo se na skupu.